I veliki pozdrav svima, moje ime je Kvalska i dobrodošli u moj novi video. Danas ćemo igrati Sims 4 Discover University, igrat ćemo sa našom Jasmin Duffy i danas ćemo da je upišemo na univerzitet, danas ćemo da je upišemo na fakultet i danas će da ide na svoje prve časove itd. itd. Pre nego što pređemo na ovaj video, obavezno ostavite like i ostavite subscribe na kanalu, uključite zvonce kako bi nas bilo što više i kako bih što češće snimala. Znači, što nas više bude bilo, što više budete lajkovali i komentarisali, ja ću sve češće snimati, a inače, kao što sam već podrazumela, Sims 4 možete uzeti na Instant Gamingu, link je dole u opisu, tako da, ajde priđemo na Sims 4, nastavljamo bukvalno tačno tu gdje smo stali u prošlom videu, ukucala sam i šifre, tako da ćemo, tako da će biti interesantno, meni treba trenutno računar, jer sam vidjela da se preko računara možete prijaviti na univerzitet, tako da mi definitivno treba računar i zamislila sam ga da stoji ovdje, realno sam mi zamislila da stoji tu. Nekako mi je to bilo najlogičnije i ono, mislim, ne znam gdje bi drugo stavila računar, možda ovdje, ali ono, kao, ajde, kao pomerit ću ovo gledalo tu, i onda ću i računar staviti kao, ajde, da bude, da ima smisla, da zapravo ima u svoje sobi, da ima svoje sobi računar, stvarno sam glupava. Ovdje imamo kao univerzitetski sto, to je nešto što je novo, tu možemo da stavimo, međutim, što se mene tiče, možemo staviti neki najobičniji sto i uzela sam najskuplje, ali nema veze, sve jedno uzeli smo kodove, tako da nije toliko strašno. Stavit ću i neku stolicu koja će biti baš udobna dok sedi za računarom, možda ću staviti ovu stolicu, zato što izgleda lepo, na, lepa je stolica. I stavit ću je računar. Imamo my computer, ove laptop. Imamo nove laptopove u Simsu. Imamo nove laptopove u Simsu, imamo nove računare i tako dalje. Čekaj da sklonim ovaj krevet, ne sviđa mi se ovaj njen krevet. Stavit ću neki drugi krevet. Možda ću da je preuredim sobu. Možda ću da je preuredim sobu, ajde, kad sam već tuka. Stavit ću novi krevet. Ovdje imamo neke nove single krevete, ali možemo da stavimo i ovaj. Pošto je ona buržujka i došla je na koleđ i ono, imat će sve prelepo. Kod nje će sve ne da bude prelepo. Stavit ću ovaj, ovaj mi se sviđa. Baš lepo izgleda, realno. I ovaj mi se sviđa, tako da ću staviti dva komada. Iako su joj popunili sobu, nema veze. Totalno nema veze. Ovo izgleda cool. Samo bih ja stavila bijeli. Kao, eto, tu da ima. I stavit ću joj tu neku lampu ili tako nešto. Neću sad da stavim. Ja bih stavila lampu. Ovdje imamo luster. Meni treba lampa, ne luster. Lampa. Da stavim neku dekoraciju. To ću kasnije uraditi. Mogla bih nešto na stolu da stavim neku... Ovo nije za sto. Ovo definitivno nije za sto. Ovo ću staviti evo ovdje u ćošku. Da bude malo lepo. Šta fali? Ovako. Treba mi lampa. To idem ovdje. Ovako. I lights. Lighting. Lamping. Gdje su mi lampice? Lampica mi treba, čoveč. Bože, bože, bože. E, ovo mi se sviđa. Sviđa mi se kako izgleda. Interesantno je. Treba da stavim neku dekoraciju, nešto za sto, ovako nešto sitno. Mogla bih da stavim ove knjige, da izgleda eto kao da ona uči, ali morat će definitivno da se baci na učenje. I to je cool, njena soba izgleda cool. E sad, kupatilo mi je uvek najveći problem, zato što se sve ovo što ovdje dobijem kvari. Tako da ću ja da odmah i to rešim, da stavim ovako jednu kadu koja je... da se neđe kuzi, kao svi idu na koleđ, ono, sitnice, nemam pojma nije šta, ja sam ozala kadu sad, ono, okej, milice. Uzit ću ovu kadu, što može i da se tušira i da, to je cool, to je cool, realno to je cool. Ovo su WC-ovi za portal poti, okej. Previše stvari sam vidjela u Simsu. Stavit ću ovu WC šolju. I ovdje imamo ovo gledalce. Samo sekund, to me nervira. Stavit ćemo ovako nešto. Ovo mi je delovalo skroz cool. Tako da mogu da stavim nešto tako. Ili ovo. Možda ovo. Da izgleda ipak ono, da ima smisla. Ok, da ima smisla stavit ću ovo.
da ima smisla zapravo ću staviti to i lakše mi je da radim ovako i odmah tu uzmem, vidim šta mi fali i sve to. E, mirror, mirror, e, ovo ću da uzmem, neću, ne sviđa mi se. Ovo je ono malo ogledalce i to mi se ne sviđa. Trebam neko veliko ljudsko ogledalo, za, e, to, za kupatilo, lepo. Mislim, ja volim kada ja odem u kupatilo da to zaista ima, da ima smisla. Neću stavljati cveće u kupatilo, malo je glupo. Realno je glupo, ali dobro. Imamo ovo. Ovdje imamo neko kao predsoblje, šta god. Idemo page down, da spustimo dole. Ovdje imamo neki sto koji mi se ne sviđa. Kanta koja mi se ne sviđa. Frižider i ovo ćemo zamijeniti, naravno. Zašto? Zato što uvijek budu loši. Jako, ovdje imamo nešto novo. Nema veze. Stavit ćemo naravno najbolji frižider, zato što sve ostalo se pokvari i hrana bude ružna u njima. Mislim, kada se sprema, bude bez veze. I treba nam aparat. Znate zašto. E, mislim da ga imam već. Da, imam ga definitivno tu. Ok, to je cool. Znate već zašto, zato što mi se sve živo zapali. Evo, ova, robot kanta je tu. Tako. Pa zašto si stala tu? Bože, ova robot kanta me ne sluša. Evo, tu je robot kanta. Tu je robot kanta, ne mrdej. Treba nam dnevni, za dnevnu trpezariju. Treba nam za trpezariju nešto. Ja bih stavila stakleni fazan i da budu neke moderne stolice. Sad kad stavim nešto, ono fazan royal. Ne, ove su mi skroz cool. Mislim, ove su mi baš interesante. Stavit ću još jednu za svaki slučaj. I stavit ću nešto, može da stane nešto na sto. Ne, previše mi mali sto. Evo neka stoji ovdje. Tako, dekoracije. Živjela je dekoracije. Ovdje mi treba zapravo veliki trosed. Living room mi treba veliki trosed. Mislim, kad ti dođe društvo i sve to, mislim, ono. Comfort 1, comfort 4. Treba mi nešto, brate, comfort ono. Comfort 8. Comfort 10. Eto. Ne uklapa se ništa, ali bukvalno se ništa ne uklapa, ali je lepo. TV, naravno, TV ima da kida. Prvi put u Simsu ćemo da napravimo nekog ko je zapravo bogat, jer sve se nešto štekamo u posljednje vrijeme, katastrofa. Baš smo uvijek pravili neke, neke simove, uvijek smo sve kao bez kodova, hehehe, sve to cool. I na kraju, ono, gdje su mi video igre? Gdje to stoji? Trebaju mi igre za komp. Eto, da ima lepo čoveče da se igra. Ne mogu da stavim tu. Stavit ću ovdje. Onda mi ono ne treba uopšte. Evo, ovdje će da bude, ovo mi ne treba. Zapravo mi ni ovo ne treba. Treba mi novi sto, neki lep. E, ima ovo. Neka bude žuti. Tepih mi se ne sviđa. Tepih mi se ne sviđa. Bljak! Bljak! Jel imamo neki novi tepih? Wow! Ok. Fenomenalno, oduševljena sam. Znam da ćete da me ubijete sad, ali ja sam oduševljena. E tako, ovo da igraju igre. To prosto, mislim, moram. Kada bude zima, mislim da će se smrzavati zato što nema grejanje. Grejanje nemamo, definitivno nemamo grejanje, ali mislim, bože moj, mora nešto da se istrapi. Znači, dutra će biti hladno, ali to ćemo rešavati kada bude bila zima. Nećemo sada da razmišljamo o tome. Treba mi dekoracija za 100, ali mislim da im je lepo prilično sređeno. Ovo nije baš za 100, nije ovo nije za 100. Šta ima za 100? Ovo je slatko, to će danas stoji na stolu. Fenomenalno! Mislim, kad mi budu došli prvi gosti, reći će se oduševiti mojom kućicom. Mislim, bukvalno je fenomenalno. Napravit ću i bazen! Ono kao bahaćenje, totalno. Došla sam na univerzitet i imam bazen. Okej! Bit će oduševljena sa svojom kućicom, zato što bukvalno ima sve. Imaš najbolju kuću, ono, ikada. Ovako, university, research and universities, šta god. Evo, idemo ovaj prvi. Ajde da istražimo univerzitete, da vidimo šta tu ima. Da li ti se sviđa tvoja soba? Zašto nemaš happy? Ok, happy je. Oduševljena je svojom sobom, sviđa joj se soba. Da vidimo, neka malo istražuje univerzitetima. Mislim, kada želite da upišete univerzitet, prvo morate malo da istražite. Čekajte, ja podignem ovu kameru i ovo sve, evo ovako gore. Tako. Da malo istraži u univerzitetima, da vidi koji joj se sviđa, koji joj se ne sviđa, tako da. Ovo je Foxborough University.
Dobro, degrees, to je to. Cool. Da vidimo ovako, University Research, University of Britchester, šta god. Nisam ni pročitala, morat ću opet da researchujem. Ovako, ovo je drugi, ovo mi se više sviđa. Art, organizacije, šta je ovo? Degrees, biologija, computer science, ekonomija, physics, philosophy, Ajde da vidimo prvo ono šta je. Ja sam kliknula samo, baš sam bez veze. Research University, ovo, prvo da istražujemo ovo. Tako, ona je istraživala, čekaj, šta smo stavili njene skillove? Baš smo bez veze. Ona je genius i, genius, i jednostavno, evo, stavim kamericu ovako, i voli, ovako. Komunikacija, kulinarstvo, drama, fine art, history, language and literature. E, studirat će jezik ili, znači, Foxbury, to. Foxbury, užasno sam. Apply to universities. Ajde da vidimo koji ćemo, rekli smo Foxbury. Foxbury, tako ćemo da ga zovemo. Foxbury, ide na Foxbury. možda ćemo da smestimo u dom. Ok, kao ova je njena kuća, ona živi u univerzitetskom gradu. E, baš je slatko. Proći ćemo kroz grad kasnije. Ali prvo ajde da aplicira za univerzitet. Imamo scholarships kao stipendije i tako dalje. Jasmin University application, cover application, and mail the results back sometime in the next few days. Jasmin will also check her application status anytime on computer. Ok, znači svakom momentu možemo da vidimo check application status, svaki put možemo da vidimo šta se dešava sa tim. Da vidimo da li će da nam kažu nešto, scholarship. Ok, da li možemo da uzmemo kao studentski zajam i to. Ok. Dobro, kao, to se rešava. Nebitno. Došli su nam ljudi. Došli su nam ljudi. Ja uvijek pozovem komšije unutra. Dobrodošla, komšije! Ovako, da vidimo šta, kako sve izgleda. Ovdje imamo mostiće neke i ovo je kao neka rekica, fenomenalno je. Wow! E, mene ovo malo podsjeća na Pariz. Iz nekog razloga, ne znam zašto. Ovo je pešački most, znači ovdje ne smije da prolaze autići. I ovo je fenomenalno. Tamo ne mogu da idem, ali je mnogo slatko. I kao proleće, a nema nigde ništa, ni drveća, ni ništa. To je fenomenalno. ovdje vidite kako imaju kao zgradice, ono, baš je slatko. Vidite ovdje imamo, šta je ovo, visit library, ovo je biblioteka. Biblioteka, ovdje imamo fenomenalno, mislim, lepo urađen gradić, stvarno fantastično. Jedino što mene uvek smara u Simsu zato što nije open world i on nemate previše izbora. Evo je još jedna devojka koja ima istu frizuru kao ja. Imaš istu frizuru kao ja, zašto me kopiraš? Ali ja sam lepša od tebe, ha, Skiboreli. Zapravo je rekla ja sam lepša od tebe, to je to. Mogla bih da spremim nešto? Smorene, okej. Okay. Thanks for coming! Ajde da pričamo... Ne, nećemo da argue, nećemo da se svađamo, zato što se već s njom... Ajde da podelimo neku briljantnu ideju, trebalo bi da povratimo reputaciju. Smoreni smo, stvarno. Htjela sam da spremim hranu neku za ljude, ali ljudi odšli gore na moj kompjuter da se igraju. Mislim, ono, fantastično. Sada dođu ti ljudi u gosti i ti kao... play game! E, tako. Ajde, mogli smo da igramo nešto zajedno. Ajde da igramo, ljudi. Ajde da igramo igre. Realno smo mogli da igramo igre, ali dobro. Neće niko da se igra sa mnom. Mogli su da igraju umjesto da jedu ovo sranje koje svaki put neko donese. Ovu voćnu tortu i ono. Zašto su ovi matori ljudi u univerzitetskom gradu? Možda su neki učitelji ili tako nešto. Mogla bih da je greet new neighbor. Da se upoznam sa novim komšijama. Da se upoznam sa novim komšijama dok ja igram igre u svojoj novoj kućici. Dosta igranja igara. Ajde. Greet new neighbor. Discuss latest books. Ona ne voli knjige. Ask about day. Ona ne voli knjige. Dobro, to smo skapirali. Ne voliš knjige, ono, kao, ne moraš. Tell funny story. Ajde da ispričamo neku smiješnu priču. Ona je dosadna. Ona je dosadna. Znači, to što imaš frizuru kao ja, ne znači zanimljiva kao ja.
Znači, hvala, molim, lepo. Mogla bih da spremim hranu sada. Mogla bih da spremim hranu sada, mac and cheese, to je verovatno jedino što ću ja znati da spremim. To su za moje goste i za mene i tako dalje. Kasnije ćemo da proverimo na računaru šta se dešava sa našom, prijavom. A ja ću ovdje da napravim food for us, how nice. Eto ti, malo hrane za vas. Evo ako, jedite. Cool to meal. Mogla sam da ih pozovem sve. Evo tako, jedite, slobodno. Tako, možemo da pričamo sada sa njima. Da se zahvalim njemu za dolasku. Da se malo sprijateljimo sa ljudima. Ovo ide u kantu. 10 sam dobila. Znači, sad ima da zarađujem i ima da budem bogati student. Bukvalno ću da napravim takvo izdrkavanje, izvinjavam se na izrazu, od kuće, da će bukvalno svi biti u fazonu da žele da dođe kod mene u moju student, da žele da dođu u moju studentsku kuću. Ovo će biti fenomenalno. Znači, ne znam kako se vama sviđa ta ideja, ali meni to izgleda kao jedna briljantna ideja. Znači, bukvalno sam potpuno oduševljena svojim idejama. Ok, tu su mi još gosti, da proverimo šta se dešava sa university check, da vidimo šta se dešava sa mojim statusom. Da li sam dobila ovaj neki odgovor, da li su me prihvatili, the application is still going, ok, u redu je, idem ja u svoj WC malo. Idem ja malo u svoj WC, moj lepi buržujski WC. Napravit ću bazen. Znači, ja moram da napravim bazen, jer moje trenutno razmišljenje, znači ja moram da imam bazen kao dobar student. Znači, ovako ćemo da stavimo jedan bazen. Kao dobar buržujski student, ja moram da imam bazen. Napravit ću ogradicu, kasnije lepo sve, mislim, ne brinite se ništa. Ne sme da mi iko uđe u bazen ko nema nikakve veze sa mnom. Makar maletki bazenčić, ali bazen je bazen. Stavit ću kamen jer, bože moj, ja sam buržujski student, ali onako neki mermer. Tako, rozi, naravno, bože moj. Voda sa laticama, izvinjavam se. Ja, bože, da li mogu da skaču? Možete da skačete u moj bazen. Stavit ću ovdje merdevine, evo ovdje. Ogradicu ću da stavim isto, zlatna ogradica samo. Šalim se, stavit ću nešto stvarno normalno. Mislim, potrudit ću se da bude normalno. Evo ovako. O ne, moj bazen je previše... O, previše je uz... Nema veze. Ograda će da bude na ivici bazena. To je to. To je to, ovako, da ne mogu baš da mi nje uđu sa svih strana, mislim, kao uđe mi neko u bazen, mislim, neću da mi ulaze u bazen. Da bi došli do bazena moraju da odu kroz kuću i to da im ja dozvolim da uđu u kuću. Ovako, ovdje ću da završim. Remove floor, ej, čekaj, zašto neće mi se remove floor? Ne, izvinjam se, he, tehnički problemi. Remove floor, tako. Tako je lakše. Ne, što ja radim? Treba da uništim ovo i ovo. Dakle, da bi ušli kroz moju kuću, samo sekund, ovako, treba mi i ovo da obrišem, treba mi normalna za poštu. Gde se nalazi to za poštu? Mail. Mailbox. Mislim da se ovdje negdje nalazi. Ovdje? Aha, dobro. Da li imam neke nove? E, ovo ću da dobijem. Out of this world. Znači, to znači da sam sa onog sveta. E, tako ću da dobijem poštu. Samo tako i nikako drugačije. Ok, ovdje imamo... Znači, ja sam student koji ima svoj bazen. Bilo bi super da stavim kao divan student. Ovako, tile, machinery, stone. Ovako, da li ću da stavim kamenje neko... Da, naravno da hoću. Stavit ću samo i isključivo mermer. Znači, mermer u dvorištu. Mogla bi stavim bar beli. Realno, mislim, malo je glupo da mi bude rozi mermer. Evo, mermer u dvorištu. Evo ovako. Cool. Ovdje bih mogla da stavim nešto kao za bleju, neku plažu, nešto komfort.
Comfortable beach mi treba nešto kao, nešto baš za plažu. Samo sekund, da li imamo ovako već spremljeno kao out? Za napolje, da imam tipa neke, baš ono za plažu, znate već na što mi, evo ih, evo ih, evo ih, evo ih, evo ih. Ovo mi se sviđa, ali bih stavila ovako nešto, e tako. Fenomenalno, fenomenalno, Tako, mogu da se druže kod mene. Svi ljudi mogu da se druže kod mene. Ja ću ovdje staviti ovako, electronics. Či koliko sam je razbahatila, koliko sam se sve štekala za prethodne, toliko sam se sad za nju razbahatila, ali bukvalno se razbahatila. Trebalo bi stavimo band, kao DJ napolje, ono, ludnica. Stavit ću samo zvučnik, zato što to im je dosta. Zaista im je dosta. Evo ovaj, sa pahuljicom. Mislim da je cool zvučnik sa pahuljicom. To kad su napolju da mogu da se druže. Stavit ću im mali, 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 mali ovako. Gdje su to? Evo ovdje. Ovaj dining table, coffee table mi treba, ali jedan baš neki mali, stakleni, nešto tako. Da bude u fazonu... Ovo, ne sviđa mi se, mnogo je veliki, mnogo veliki. Treba mi nešto malo, ali baš onako slatko i da može da stane za njih oboje. Neću dining, stavit ću ovaj stolić. Mislim, realno, šta ima u tome loše? Htjela sam neki stakleni ili tako nešto. Pa, mislim da je ovaj skroz cool, ali mi se ne sviđa. Skroz je cool, ali ne. Ne sviđa mi se ovaj, nema lepe boje. Zašto nema Sims da izabereš... Znači, ima toliko nekih elemenata koji mi se toliko sviđaju, a boje su toliko krš. E tako. E tako. Fenomenalno. Hladno je napolju, ali mislim, ona je buržujka ima, znači, studentsku kuću sa... ne sviđa mi se ovaj bazen ovako. Ne sviđa mi se. Moram da ovako... I onda ću ovo da iskoristim da stavim ovdje. Tako. E sad ima već smisla. Sad mi se više sviđa. Nekako mi ono nije bilo. A, sad nema merdevine. Sad nema merdevine za bazen. Stani. Gdje su moje merdevine? Želim da nekad izađu iz bazena. Ono, da ih ne ubijem u bazenu. Mislim, to nema sada u Sims četvorci, ali svejedno, ne bih željela da ih ubijem. Okej, okay, ovako, ovdje. U moju kantu koja mi vraća pare. Zašto nećeš da pojedeš sve ovo? Pojedi to. Ajde, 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 i ovo, ajde, kanto, vrati mi pare za ovo. Ne, pa sad sam ovo uradio, ne, ovako, tako, fino. Ovo može da ide u frižider, jer, ono, neću dva put spremati hranu, realno. Zašto bih dva put spremala hranu? Ćao, Cile! Cile je došao. Tako da ćemo ovako, ovo je stavilo u frižider, cool. Da li, za koje vreme će jednostavno da se Cile prestari da me uznemiravaš ovdje? Cile, bukvalno me uznemiravaš. za koje vreme će se odgovoriti, za koje vreme će odgovoriti na aplikaciju, to je nepoznato, potpuno je nepoznato. Da vidimo da li će... Još nisu odgovorili, aaa. Čekaj, pa kako ne mogu samo da odem i kao... Ajde da pogledamo ovako, da vidimo šta imamo ovdje. Ja sam samo kliknula apply. Ok, ovo su kao scholarships, ali meni ne treba, ja sam buržujka. Kao njoj ne treba ništa. A bukvalo, university, možda moram stvarno da applyujem za scholarships. Mislim, šta znam, nemam pojma, možda moram stvarno. A ja to ne bih. Mislim, pa gledajte njenu kućicu. Fenomenalno je. A ja, zašto nemam rozi krov? Hoću rozi krov, samo sekund. To me sad nervira. ovako, da vidimo ovaj, da li može da se, slučajno sam pomerila nešto, nadam se da se neće poremetiti. Ovdje, design tool can be used on this object. Why? Dobro, nema veze, maltretiraju me. Zašto ne mogu da stavim baš roze nešto? Aha, evo je. Roza kućica, to je to. Fenomenalno izgleda kao iz bajke, ali bukvalno kao iz bajke izgleda. Ovo cveće mora da bude ovako.
Ovako. Prozori, belo roze, naravno. Vrata, bela. Ovo, Jesus, ovdje nemamo neki izbor. A, ovo me nervira. Zašto nemaju svugde? E, to me nervira u Simsu. To me nervira u Simsu, zato što nigde nemate ono kao, nemate potpune opcije. Znači, da ja mogu da namestim, nema veze, vratit ću brown prozore, mislim, šta da radim. Ne znam kako su bili. Ovako. Valjda su bili tako. Ne, bili su ovako sigurno. Ovako. I vratit ću brown vrata, u redu je. Znam da me ne voli vi Simsa. Okej. Dobro. Trebalo bi da vidimo kako izgleda. Ajde da putujemo malo. Travel. Idem sama da putujem. Da idemo da vidimo kako izgleda kafić u gradu. Ono, da vidimo gde se zakupljaju studenti i tako to i tako to. Evo ga ovde. Peppers Pub, University Student Hangout. Ajde da vidimo da li ja mogu kao neko ko nije student da odem tamo kod njih na kafu. Mislim, student ću poslati verovatno od sledeće epizode, ali mislim, ono, moram da proverim šta se dešava. Okej, ona obukla se zato što je hladno. Evo neko ovde student. Friendly introduction, pozdrav, ćao, želim da se upoznam sa tobom. Ovdje imamo još neko ko je student. Wow, kako su studentski obučeni. Mislim, friendly introduction, idem da se upoznam sa ljudima. Cool, evo je ova. Get to know, da se upoznamo sa njom. Evo, on sprema ovdje nešto. Order drink for... Evo, da naručimo za njega piće. Da naručimo za njega piće, da mu platimo piće, pošto ja, ovaj... Pošto ja... pošto sam bogatašica, pa onda mogu da naručim order drink. Order drink. Plasma Jane. E, to ćemo. Plasma Jane ćemo da pijemo. Ne znam kako je, pretpostavljam da je nešto vampirično, pa mi se neće možda ni svidjeti. Možda mi se neće svidjeti to nešto vampirično, pa kao... Ko zna? Okej, pijem svoje omiljeno piće. Ovo je moje piće. Okej, nestao je bar! Nestao je bar, pijem svoje omiljeno piće. Ovej, ona uživa. Mislim, šta ti je studentsko... Poenta studentskog uživanja jeste ono... Da piju, da se zezaju i kao uče i ne znam ti nija šta. Mislim, kod nas, ono, studenti realno baš uče i cimaju se. A u Americi vam je to više, ono, fazon, ne znam, pijenje, zezanje, žurke, nemam pojma nija šta. Ovaj, ali kod nas je to baš cool fora. Tako da, ovaj, mi ćemo da živimo američki studentski fazon. Ona malo neka pije, pa će da ide kući, da vidi kako funkcioniše, ovaj, kako funkcioniše njena prijava, znači da popije ovo, malo zbleji sa društvom, upozna se sa ljudima, friendly introduction, malo se druže, brighten day i tako dalje, friendly introduction i tako, malo da se druže ljudi, svi da se ljude druže, da dobije ovo social skill i tako dalje, kad popije svoje piće. Excellent, Plasma Jane, cool. Kad popije svoje piće da ide, Okej, ustala je malo, došla je kod ove da priča. Ove radi domaći ili šta god. Izvinjam se. On je student, on uči zapravo. Ja ovdje došla da se alkoholišem i da uživam kao pravi student. Ne, nisam pravi student. Umorna sam, umorna sam. Idem kući da spavam, idem kući da spavam. Moram da stajem kući da spavam. Moram da stajem na kuće spava. Nismo pogledali okolinu onog kafića, ali mislim, videli ste već ceo grad. Tvrđava! Pogledajte tvrđavu! Zašto ne mogu da odem na tvrđavu? Ja ovo želim. Znači, jel mogu da odem na tvrđavu? To me jako zanima. Ovdje je trenutno blokirano, ali mene zanima jako da li mogu da odem na tvrđavu. Mislim, mnogo je lepo, baš bi mi bilo žao da ne mogu da odem na tvrđavu. A stvarno. Ove, gde je ona? Jel ide kući ili šta radi? Aha, evo došla je kući. Došla je svojoj kućici, sad će da stavim da spavam, da odmori.
kada se naspava, ujutro će proveriti svoju aplikaciju za školu, da li je uspela da upadne u školu ili ne, a ovako da se ima spava. Da li je uspela da upadne u školu ili ne, a ovako auto lights, all lights, tako da se pali i gasi svetla kada ima potrebe zapravo. Njena kuća je jedina totalno drugačija od svih, ali dobro, moraš nekada u nekom momentu biti totalno drugačiji od svih i izdvojiti se iz mase. Tako da, ljudi moji, hvala mnogo na gledanju. Ukoliko vam se dopada ovaj video, obavezno ostavite like, subscribe-ite se na kanal i mi se vidimo u nekom sljedećem klipu. Do tada, bye! Nije sve došlo preko noći, ako vidiš samo sjaj, ako se trudiš sve će to doći, ovaj YouTube raj. Nasmeši se i uradi sve što ti srce poželi.